nedelje Rada Manolović je pevala na svadbi bivšeg porporola fudbalskog kluba Partizan Marka Vjetrovića i Višnja Manović. Ona je nastupala 5 sati bez prestanka, a kada je sela da se odmori, osetila je jak bol u leđima. Pokušala je da ustane, ali se iznenada ukočila. Povredila sam mišić, hvala Bogu nije bila kičma, dakle nisu pršljenovi, to znači da nije ozbiljniji problem, ali svakako je ovo bilo jako bolno. Prva 2-3 dana nisam mogla ni da ustanem iz kreveta. Išla sam na terapije svaki dan, sada smo malo proredili svaki drugi dan. Doktori su objasnili radi šta je glavni uzrok ove iznenadne nezgode. Zato je u stvari kriv moj način života, dakle mnogo neprospavanih, znači odnosno prospavanih, ali u kolima. Nisam vežbala, dakle moji mišići su veoma, ja to kažem, mlitavi, onako skoro da ih nema. Na nogama imam mišiće, ali oni mišići koji mi trebaju za kičmu i mislila sam da mogu nešto podignem teško i ispostavilo se da me to preseklo. Pevačica ističe da je terapija i tekako prija, a objasnila nam je iz čega se sastoji. To su neki laseri, neke, kako je to zovem, elektrošokovi, ali dobro, to je kao onom strujom neke terapije, nešto kao me masiraju tamo. E, onda dođe doktor. To traje, znači to je sve lepo dok ne dođe doktor, onda on dođe i onda me malo namesti. Rada nam je poverila da je jednu bitnu zdravstvenu tegobu zanemarila, što je možda prouzrokovalo trenutno stanje. Moram da samo jačam mišiće i vrat, jer sam i to imala problem pre godinu dana, ne znam da se sećate, kad sam pevala u kolektivu, kad su mi čak rekli da moram da nosim kragnu koju sam ja izbegla. Ako pravila sam se ovo da više nikada nisam otišla kod lekara za to i tako dalje. Pevačica je do nedavnog nastupa u Hrvatskoj nastupala s bolovima i u patikama. Posle 3 nedelje sad sam u Zagrebu bila na štiklama i odmah me posle nastupa zbolelo. Nigde na nastupima nemam neprijatnosti, pogotovo u Hrvatskoj. Tamo su svi moji nastupi izuzetno posjećeni, čak čitali ste i obaramo rekorde mnogih diskoteka. Budući da je sve podredila zdravlju, ona je morala da promeni i dosadašnje ponašanje na bini. Ja sam inače poznata kao neko ko potpuno se otkači na bini. Ja se tako igram, skačem, latim, vrtim glavom napred, nazad, kukovima, ne znam više ni ja šta radim, ali sad nema tih naglih pogreba. Nema te, nema tugo, sreća me ostavlja. Nedavno je Rada ukrstila glas sa reperom Cvio, ali u narodnjačkoj pesmi za koju se dugo dvoumila da li da je snima. Ja sam narodna i folk pevačica, ali baš nisu moje pesme preterane neki narodnjaci, tako izrazim, već su urbane, moderne, ne znam, poluzabavnjaci, polunarodnjaci. Ali ovo sa Cvijom je potpuno jedna narodna pesma, gde ima puno trilera, gde ima puno pevanja. I onda, ne znam, meni se to svidalo i mislila sam da smo Cvija i ja dobar spoj. 5, 6, 7, 8. Na drugu pesmu pod nazivom Makarena sačekat ćemo još neko vreme, jer ju je pevačica stopirao. Prvo zbog problema sa leđima nisam mogla da je otpevam uopšte, znači nisam mogla da odem do studija, nisam ništa mogla da radim, sve je to stalo. E onda sam otpevala, ali sad nisam zadovoljna kako sam otpevala. Pa devica, mislim, 25. august, šta ti pričam više. A to mora svako slovo da bude lepo otpevano i ako se meni nešto, to možda bude sve super otpevano, tehnički, ali ja možda ne prepoznam tu negde sebe, svoju boju glasa, svoju emociju, onda kažem, ne valja, moramo ponovo. Rada nam je otkrila da sledeće nedelje konačno ulazi u studio i počinje da peva pesme za novi album. Za snimanje albuma nije samo dovoljno ući i otpevati, tu mora da bude odmoran glas, moraš ti da budeš predan tome. A ja ne mogu ako radim 5 dana nedeljno da 6. dan snimam. Glas je potrošen, nije za snimanje, ne zvuči to dobro i onda nikako to nismo mogli da se nahvatamo celog leta. Nakon duže medijske izolacije, Milan Stanković je snimio pesmu Od mene se odvikavaj, koja je za nekoliko dana postala hit, a njegova bivša devojka nam je otkrila koliko se njoj ova numera dopada. Bila bi zaista grešna i grešila bi dušu kad ne bih rekla da je pesma predivna. Mnogi smatraju da je Milan u pesmi opevao odnos sa Radom i time je mnogo toga poručio. Nije on to. Nije posvetio nama sigurno zato što prvo nije on radio, Marina je tu upetljala prste, zna se da Marina Tucaković, to, ako neko zna da ubode i da napiše baš nešto biografsko kao što je Ceci radila sve ovo vreme i da baš ubode ono što treba, to je Marina definitivno. I ona je samo pratila sigurno tu negde našu priču, ali koliko sam ja upućena i koliko sam ja čitala, ta pesma je posvećena generalno nekim ljudima koji su iskreno
voleli i koji više nisu zajedno. Bilo kako bilo, svakako se sve uklapa jer su se i oni nekada voleli, a sada više nisu zajedno.